Dame i gospodo, glavom i bradom, gospodin MBS1, Aljoša Milenković. Dame i gospodo, dobro večer. Dobro večer, još jednom i dobrodošli u četvrtu po redu emisiju prvog pravog srpskog reality show programa pod nazivom... Može biti samo jedan! Da, da, baš tako. Nadam se da ste nas pratili prošlog četvrtka u 21.30 kad smo vam prikazali kako je izgledalo prvog dana kada su naših 19 kandidata se pojavili gore u Jasenovu kampu za obuku žandarmerije, kada su doživjeli onaj pravi prvi fizički i psihički šok i kada smo im najavili da ćemo već sljedećeg dana da jednog od njih pošaljemo kući. Kako je tog sljedećeg dana izgledalo, pogledajmo sada. Buđenje u ranu zoru prvog jutra u Jasenovu. Ustajanje! Ajmo! Ustajanje! Ustaj! Spremaj se! Ovog jutra jednog takmičara ćemo poslati kući. Naravno, pod uslovom da pre toga niko ne odustane. Kao i u svim vojnim formacijama u svetu, i ovde dan počinje jutarnjom gimnastikom. Ovog jutra takmičare smo testirali koliko mogu da urade sklekova za jedan minut, uz redovnu jutarnju gimnastiku naravno. Danas od ranog jutra, znači od 6 sati, kreće tortura, kreće mučenje. Prvo trčanje na vreme, sklekovi. Pa ovo je jedan od onih dana kada se loše ustane na nogu, znači nema puno priče, zna se ko naređuje, a ko sluša. Nula! Nula! Jedan! Jedan! Dva! Dva! Tri! Tri! Četiri! Četiri! Pet! Pet! Prisutna! Šta kažeš? Podesta mi snagi, gospodine. Kako podesta? Viđan trtica! Delila se sebe. Marija Milenković! Marija Bakić! Prisutna! Jedan, dva, tri, četiri. Rekla sam vam prvo da ćemo da radimo sklekove, što je moja jako slaba strana. Trčanje za minut, koliko istrčimo, što je meni jako moja dobra strana. Cooperov test. Međutim, odradili smo sklekove za 10 sekundi. Odradili smo trčanje za minut.
ako prvo te smo ostavili za drugi dan. Posle gimnastike, a pre doručka, kratki odmor u spavaonici. Na krevetima nema sedenja. Priče takođe nema. Malo vremena da provedu sa samim sobom i da se izbore sa dilemama i strahovima sa kojima se suočavaju. U međuvremenu, Srećko Capić je na prazan stomak pre doručka prelomio. Vreme je i za prvo jutarnje postrojavanje, za prvo slovo P, kako smo ga nazvali. Stroj ispred koga prozivamo onog ili one koji nas moraju napustiti. Vi više niste ona civilna varijanta koja je došla juče u ovaj centar. Sada pogledajte sami druge, jedni druge i vidite da ličite već na pripadnika koji se priprema u našim jedinicama za izvršenje najsloženijih bezbednosnih zadataka. Nadam se jednog dana, ako budete takve volje, da ćemo biti prave kolege i da ćete doći u naše redove. Ja bih pitao grupu da li ima neko da ne želi da nastavi dalje. Slobodno neka izađe. Gospodine Pukovniče, učitnik Capić Srećko, ja ne želim dalje. Dobro, Veljko, možemo li da znamo ovde šta je u pitanju? Pa, kao roditelj, ćerkica 7 meseci, smatram da ne pripadam grupi ovih mladih ljudi koji nemaju prvenstvenih obaveza i koji su... Da li ima neko još da želi da napusti ovaj projekt? Prisutna gospodine Pukovniče, polaznik Milinković Marija, želim da napustim ovaj kurs. Marija, hoćete vi biti iskreni i reći zašto ste se odlučili da napustite? Gospodine Pukovniče, ovo su sve spremni ljudi, sportisti, ne mogu ja da pratim njihov ritam. Znači, tvoja objektivna i realna procena da ne možeš biti pobednica i da nećeš biti ono kako si mi jučer obećala kad sam ti dodelio obeležje, može biti samo jedan, vi ste mi rekli pokušat ću, daću sve od sebe. I vi u prvom danu donosim takvu odluku. Izgleda tako, gospodine Pukovniče. U redu je, ne možemo mi ništa budući. Pitanje, ima li još neko? Da li ima među vama još neko iskreno da kaže ovako kako su naše dvoje učesnika, naša dva učesnika pred kamerama i pred svima nama priznali da ne mogu da je? Nema. Jako sam se razočarao kada sam video da su došli ovde, da nisu u stvari imali ni malo volje da pokušaju, potrude se da nastave i verujem da bi uspeli još neki dan da izdrže. Znači, nisam mogao da verujem da su oni tako odustali. Bilo je teško sa naše strane što smo gledali, a sa njihove, to iskreno ne znam da vam kažem. Izađite iz stroja. Zovem gospodine Viktor. Ostala grupa se vrati u stroj linijski. A najstrašnije je kad su im otkinuli ove značke naše. Ujutru. Ona dvoje što je ustalo. To mi je najstrašnije bilo. To ne bi volio da živim. Posle manje od 24 časa početka finala, od 20 kandidata, ostalo ih je 17. Srećko i Marija odlaze na razduženje, a ostale kandidate čeka novi i naporan dan. Za danas je planirano kretanje po terenu. Osnovne tehnike maskiranja, držanje oružja, kao i stavovi sa njim. Uglavnom ovde vreme sporo prolazi, mnogo brzo se radi.
Dnevno se možda sat vremena odmara over glave. Sve ostalo provodimo na nogama. Kandidati su morali da svoju masku prilagode okolnom rastinju da bi mogli da se u potpunosti utope u okolinu. Od ranog jutra, znači, ne znam da li smo stali 5 minuta. Odustajam, ne razmišljam uopšte, trenutno razmišljam o krevetu. Idem tako, znači već sam rekao, prošli put idem dan za danom. Ovi što napuštaju, oni me dodatno motivišu. I jednostavno tako guram dalje. Jedna grupa je naložila vatru da bi od pepela i gareži mogla da napravi boju za lice. Koliko sam juče bila oduševljena i iznenađena, toliko sam danas, nemoj da kažem pala, nego užasno sam se zmorila. Znači, smrzla sam se, kašljem, konstantno me boli glava i stomak. Tako da i kad bi odustala, verovatno bi odustala zbog zdravstvenih problema. Danas mi počinju prvi pehovi i javljaju se prve povrede, obnovila mi se stara povreda pete, teško gazim i imao sam problema s okom. Kad sam se maskirao, prerušavao, upalo mi je jedno zrno čađa kojim smo se mazali po licu, tako da sam imao tu problema. Bože, ove gadosti. Nemaš rukavice, šta ti radim, ukreni ruke. Da vidim kako. Da otvori to okno, še mi? Opere se da. Mogu da kažem da već počinjem da se navikavam, znači, ono, vežbe, taktička obuka, obuke sa oružjem, sasvim druga su rukovanja nego što je u vojsci i to. Puška ispred tebe, spuštaš se na levu ruku, pa onda spuštaš na lakat. Trebalo je i početi sa učenjem kretanja po terenu, kao i držanja oružja. Ono što na filmovima izgleda kao mači i kašalj, u stvarnosti nije ni malo lako. Znači, penjemo se isto tako. Puštaš levom rukom, stavljaš, odupireš se dole, desnu nogu napred,
i dižeš se gore. Isto onaj početni položaj. Danas smo jako, smo svi koji smo došli ovde, došli iz razloga što smo želeli da osetimo akciju, da vidimo kako sve to izgleda, imali osjećaj neke pripadnosti. Danas smo prvi put, pošto kažem da smo imali kontakt sa oružjem i izvodili neke vežbe, osetili šta znači jedinstvo u opasnosti, šta znači pribranost i instruktori koji su inače delovali jako strogo, nekako da kažem i neprijateljski. Danas smo ih gledali drugim očima, shvatili smo da je sve to za naše dobro i nekako smo disali jednim plućima zajedno u svoj toj divljini, onako prepušteni sami sebi, gde smo simulirali neke opasne situacije. Lakto ima ideš i ono nogama guraš. Hajde, neki idemo prvi, neki idemo prvi. Što niže dole. Trebalo je i početi sa učenjem kretanja po terenu, kao i držanja oružja. Ono što na filmovima izgleda kao mači i kašalj, u stvarnosti nije ni malo lako. Evo gore, brže! Brže, samo se okreni, ajde! Brže! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Svi koji su došli ovde sa namerom da urade nešto, već dolazi do nekih pokolebanja. Nisu baš svi toliko spremni, nisu baš svi psihički i fizički spremni za ovaj nastup i za tako nešto. 26, 27, 28, 29, 30, 30, napred, još, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Znači, u meni stvara svaki dan, znači svaki rad sa mojim instruktorima stvara neku volju u meni do kraja, izdrži, možeš ti samo. Znači, to u meni doprinosi da do zadnjeg momenta, zadnje kapi krvi pokušat ću sve da uradim da bi ostvario cilj. 64, 65, 66, 67, 68, 69. Naučio sam dosta novih stvari, mada sam imao malo iskustva, bio sam na bazi Merdare, tako da sam imao iskustva s ovom kamuflažom i patroliranjem toga. 71, 72,
73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. Bojka! Od obuke dan je bio jako zanimljiv, radili smo disciplinu maskiranja i kamufliranja, što je bilo jako zanimljivo da smo bili skroz umazani, garavi, sa dosta stabljika i grančica. Radili smo neke stvari koje do sada, bar ja, nisam nikad radio. Počeli smo da rukujemo automatskim puškama i pištoljem. Radili smo taktiku napada. Bilo je prerušavanja. Dan je bio naporan, ali izuzetno interesantan. Preručka, naravno, aperitiv. Video sam ljude, znači šta su u meni su stvorili jednu sliku da je čovek jedno najveće biće. Nešto što čovek, verujete da ni ja sam nisam iskren, da mogu to da izdržim. Nama, svim 19-oricama, 18-oricama su se lomile ruke dok je naš instruktor pokazivao to sa jednom rukom. Držali smo pušku ispred u obema rukama. A naš instruktor, iskreno pravo, ne znamo ni ime ni prezime, pokazivao je kako stoji jedan srpski vojnik, aktivni vojnik. Idemo gore, pa dole, gore, dole, na brojanje, idemo. Jedan, gore, svi ruke. Jedan, dva, tri, četiri, brojimo svi. Pet, šest, sedam. Ajde, digni noge, pa šta je to? Tumorija? Nisam. Ima žuljeva, naravno da ima, ali da dokažemo da i mi možemo da izdržimo taj teret i sve i maltretiranje od pripadnika. Ali teško je kad su drugarice ovo dvoje što su otišli, naravno. Trebali su i oni da stane pa silom prilike ili ako ih istereju, a nisu smjeli da odustanu. Jer ovo je jedno više iskustvo. Saznaje se što u stvari pripadnik žandarmerije radi i kakav je njegov posao. Nekako posle svakog prevaziđenog napora smo, čini mi se, jači, nekako zadovoljni i motivisaniji da nove zadatke savlađujemo bolje i brže. I disciplina koja nam je bila najpre strah, sada postaje zadovoljstvo i mislim da je to ono pravo kada je zadovoljstvo da poslušaš naređenje. Da bi se videlo ko je kakav u grupi,
i kako bi se ponašao u kriznim situacijama. Naši takmičari dobijaju vođu tima. Na tom mestu će se smenjivati tokom vremena svi, da bi se videlo ko je među njima prirodni vođa. Prvi je bio Milan Stanojević, koji je odmah dobio nadimak padobranac, jer je u vojsci bio u 63. padobranskoj brigadi. Dan je bio jako naporan, osjećam se umorno. Vrlo malo imamo vremena za odmor, ali to smo i tražili, to je ono zbog čega smo ovde, tako da mislim da ću izdržati. Oružje, kno! Di! Oružje! Ti sam rekao da odložite na Naše takmičare uskoro očekuje prvo bojevo gađanje iz pištolja i puške. Zbog toga moraju da se dobro pripreme i uvežbaju sve neophodne radnje. Neki od njih prvi put u životu drže oružje u rukama. Dakle, za kratko vreme mora se postići neophodna rutina i poznavanje ličnog naoružanja. Kandidati su radili do duboko u mrak na strelištu na kome ih uskoro i očekuju gađanja. Četiri završio, pet završio, šest završio, sedam završio. Ja se nadam da ćeš da ostane nas dosta, da neće da izađu da skinu svoju traku. Ja se nadam da će da ostanu sa nama, pa koliko može da izdrže. Mislim da ću izdržati, trudit ću se, mada uopšte nije lako. Današnji dan na poligonu učili smo pucanje iz automatske puške, skrivanje, maskiranje na terenu. Imali smo dosta nezgoda. Našim kolegama se desilo da ih istruja drvne, gde su se sklanjali i sakrivali. Jedan spremna. Završila. Dva završila. Tri završila. Četiri završila. Jedan, dva,
tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, sedam. Ajmo još samo tri. Osam. Devet. Deset. Užasno je zima. I to mi je nekako najteže pada. Non stop smo napolju, da ne kažem ustajanje u 6 i ležemo u 12 sati. Znači to je 18 sati konstantno, konstantno napolju. Strašno se smo uzeli. Cilj je bio da se rukovanje i poznavanje oružja što pre dostignu, pa su zbog toga posle intenzivnih fizičkih napora morali da rasklope ili sklope pušku i da za to vreme odgovaraju na jednostavna pitanja. Evo drugi je dan, još je zanimljivije, još se više radi, jeste naporno, ali je zanimljivo, ceo dan je ispunjen od ujutra do uveče, evo već je i prošlo to veče i nastavljamo dalje, pa dok ćemo da stignemo, to ne znam. Uglavnom, trudimo se da pružimo sve svoje mogućnosti da izdržimo sve napore. 7x8. 7x8. 7x8, koliko je? 7x8. Koliko je? 49. Hajde, hajde, radi. Ono što svako od njih privatno zna, u ovom trenutku im je nestajalo iz glave. Daj. I sviđa mi se takav način, takva disciplina. Jeste da je teško, ali ako neko želi da uspe, on mora da seti tu težinu. Ajde, nabri mi zemlje sa kojima se graniči Srbija. Hrvatska, Bosna i Hercegovina. Ajde, rasklope. Makedonija, Rumunija, Bugarska, Mađarska, Grčka, nije Grčka. To je to. I? I crve, ne. Još, po karti. Ajde, ajde, još jedna ti fali. Još jedna. Ne znam ko je. Ajde, seti se. Ajde, nabroj ponovo sve. Pa će se setiti. Makedonija, Rumunija. Bugarska, ajde, rasklapaj i pričaj. Mađarska, Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Albanija, da. Fizički i dalje izdržljivo, ali zato psihički jako teško. Stisnuću zube, pokušat ću da izdržim još neko vreme, ali više nisam siguran u to da ću moći još da obećam sebi da ću izdržati neko duže vreme. Kako se zove predsednik Srbije? Boris Tadić, gospodin Boris Tadić. Naučio sam mnogo toga. Znači, naučio sam da znam da stanem, da priđem, da gađam, znači, najosnovnije, to mi u životu nikad neću zaboraviti. Znači, meni ne predstavlja nikakav problem to. Rasklapaj i pričaj padeže. Ajmo. Nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, instrumental, lokativ, vokativ. Što se tiče napornosti, svaki dan je naporan. Svaki dan će biti sve više naporan, sve manje spavanja, brza hrana. Ali jedino što je potrebno da bi uspjeli u svemu tome jeste volja. Nazvam mi 10 tehnike u judo. Uči komi, ogoši, tajotoši, uči mata, sasae, karaigoši, tomoe nage. Neku noru. Sasae. Ali danas bio dan brzni. Danas smo išli na strelište.
Dobro, automatsku pušku smo još juče naučili sastavljanje, rastavljanje. Danas radimo pištolj i najverovatnije ćemo sutra i da pucamo. Kada su aktivnosti na strelištu završene i posle prepešačena 3 km od strelišta do kampa, prevečere sledio je opet aperitiv. Danas jeste bilo teže nego prošlog dana, ali nadam se da to nije ništa od onoga tek što nas očekuje. Lično ja se osjećam dobro i nije mi danas dan prošao teško. Lako sam odradio sve što se od mene tražilo i očekivalo, samo što sam dobio žuljeve od čizmi i pokušat ću to da saniram u što rekordnijem roku. Jedan, deće! Jedan! Dole, dole. A, dva! Aja! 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 Vežbe su napora, svaki dan je mnogo iscrpljiv, napora. Svakog trenutka mi je sve teže, ali borit ću se. Borit ću se dok god bude mogo. Se tiče mene, za odustanje još uvek ne razmišljam, mada mi je mnogo teško, dosta se kolebam, ali mislim da neću odustati još uvek. I posle svega, i taman kada su se ponadali da je kraj, potrebno je bilo upoznati se i sa pištoljem. Do jako, jako kasno u noći. Prvi spreman. Drugi spreman. Treći spreman. Četvrti spreman. Peti spreman. Šesti spreman. Pali. Umor, tenzija, neizvesnost i strah. I Dunja popušta prva. Nešto sam bolesna. Prijavljuje se da hoće da napusti takmičenje. Ne pomažu ni ubeđivanja da može da izdrži i da ne odustaje. Glavni problem je bio strah od vatrenog oružja. Jednostavno ne vidim sebe. U ome strah me neki hvata da sutra ako ostanem ne uradim nešto pogrešno. Da dobro ne repetiram pušku. Da ne uđe metak u ce. Znači, oveš kviz uopšte malo ni najbolji. Nisam ga shvatila, mi smo se zezali iz Beograda kad smo išli ovamo. Ali sam videla da to nije to. Priče su priče. Dela su dela, verujte. Ne znam što da kažem. Jako je teško. Sve tu. Yes.
mislim to. Žao će mi biti. Možda to tako i treba. Nisam se jednostavno prenašla tome. Ovo mi je bila želja. Ali dobro, bitno je da sam probala. Bitno je da sam shvatila da nisam. I ko zna? Šta će dalje da bude? Ako ostane? Ne znam kako ću izdržati. Plašim se, jako sam slaba. Jednostavno, teški vežba. U sebi pričam neke stvari. Koje nikad možda nikom ne bi ni rekla. Osim neke koje mi znače. Dok je Dunja u sobi za dnevnu ispovest, ostali kandidati rade i dalje. Znaci umora su sve vidljiviji. Sve ovo što se sada događa sa mnom, verujete, znači srca, toliko kada legnem, stvorim adrenalin, da samo san i o mislima da sutra izdržim, to istrajavam. Verujete da nije to samo kod mene, već kod svakog pojedinca. Drugi dan još malo pa vam je gotovo. Jutros oko 7 sati su dva vaša druga kolege rekli da odustaju. Jedan od njih dvoje znao već uveče da će odustati. Da li večeras neko zna da li će odustati za sutra? Ponoć je davno prošla i najzad je bilo vreme da se njihov radni dan završi. Priče u Slavonama, nema priče. Raspremanje, sređivanje. U 8.00 je ustajanje. Znači, nema da se obzirate na druge, vi ustajete u 8. Dame i gospodo, finalista MBS 1. Srećko Capić. Srećko Capić. Čovjek koji je, videli smo ga, otpao prvog dana, to jest odustao prvog dana našeg takmičenja. Marija Milenković također. Međutim, Marija nije došla. Poslednjem trenutku nam se izvinila da je imala nekih ličnih obaveza i izvinjava se što nije ovde sa nama, odnosno i tu pored tebe. Kako si, Srećko? Dobro. Prošlo je ovo već određeni period vremena od onog prvog dana. Da, mesec i po dana. Ajmo ukratko prvo da te predstavimo. Ti si iz Požarevca, je li tako? Da. Oženjen si, otac devojčice koja ima 9 meseci, koja se zove... Sofija. Sofija. Kada si otišao gore, to je bio neki 21. septembar, kako je izgledalo to u tvojoj porodici? Da li si naišao na odobravanje, da li je bilo dilema, da li je bilo razmišljanja, da li da ideš, da li da ne ideš? Kako to je bilo? Pa, kada sam krenuo u sve to, kada sam se prijavio za kviz, kada sam počeo sve to, nekako ona eliminacija testiranja u Novom Sadu, u polufinalu u Beogradu, sve to meni išlo nekako spontano. Otišao sam u Novom Sadu, prošao, na kraju bio pozvan polufinale za Beograd, prošao. Na kraju, kada mi je stigla u kući ona informacija da sam ušao u finale među 20 najboljih, već tad su počele dileme u porodici, pošto ja i supruga sami smo kući, ćerkica mala, kako ti će tamo staviti porodicu 15 dana? Tako da je već tada u meni počelo kolebnje da li otići, da li krenuti. Na kraju sam ipak odlučio da krenem, pa dok stignem tamo. I u međuvremenu ti odlaziš, 21. Sedaš u autobus, dolaziš gore u Jasenovo. Kakav ti je prvi utisak bio u onom autobusu i taj prvi dan kad ste došli? Kako ti to izgledalo sve? Pa, jesi očekivao tako nešto? Očekivao sam, služio sam vojsku, naravno. Znači, delom što smo tog prvog dana radili, deo toga sam radio u vojci, tako da nisam bio iznenađen. Nikako iznenađenje, znači nije bilo ni onaj autobus, onaj prepad i tako dalje, to je... Nisi uopšte bio iznenađen, to se očekivao. Pa da budem iskren, nisam. Kako se osjećao kada je to bilo, kada je to krenuo?
Pa osjećam se dobro. Razmišljam o tome koliko dana ću ostati. Čekaj, u jednom trenutku je u tebi prelomilo se da ti ne ideš dalje. Da ne želiš da ideš dalje. Kada se to u tebi, kažem, kada je onaj klik u glavi bio da kažeš ipak neću? Pa kada sam stigao tamo, kada sam recimo pogledao kandidate koji su bili sa mnom, kada sam realno procenio da neću ispasti među prvima, da ću ostati među najboljima, da iskreno budem, i kada sam pomislio da ako budem ostao među najboljima, da ću ja sebi dokazati nešto, da mogu, međutim da će tim mojim ostajanjem trpeti porodica, kući, sve to, odlučio sam da prekinem sve to, vratim se porodici i tako. Si razmišljao o nagradi eventualno nekoj? Pa o nagradi nisam razmišljao, ništa nije bilo u medijima, ništa nije bilo naglašeno, tako da... Znači, a da je bila neka nagrada, da li bi ostao duže? Pa mislim da bi. Misliš da bi ostao. Šta ste pričali među sobom? Da li ste stigli da pričate nešto među sobom? Ili kad si odlazio, jesi pitao nekog za mišljenje, jesi tražio savjet od nekoga, da li da ostaneš, da li da odeš, od tvojih kolega gore, od tvojih, od instruktora, pre nego što si otišao? Pa nisam tražio savjet, čisto je bilo ono, pričali smo o tome ko što radi ovako privatno, ko gde živi, ko, tako da. Šta je ono što ti se odozgo, što ti je ostalo kao najjači utisak? Šta je ono što evo sada, posle određenog perioda vremena, to je već mesec i po dana od kada je to sve prošlo, šta ti je ostalo u glavi? Šta je ono što možeš da izvučeš od ta 24 časa koliko si proveo gore? Pa mogu da izvučem to da su specijalne jedinice policije, znači naše žandarmerija, da su to jedni jaki ljudi, psihički, fizički, koji su spremni da u svakom trenutku izvršavaju svoje zadatke, da pomognu ovoj državi. Sebe video u tome ili ne? Pa da nisam u porodici, da nisam, možda bih sebe video. Ako sam porodicom, teško. Srećko Capić iz Požarevca. Inače, dame i gospodo, ovde kod nas u studiju BK televizije su pripadnici, polaznici, pitomci, studenti, nazovimo ih kako god hoćemo, Vojne akademije, i to Vojno-tehničke akademije, ako ne grešim, gospod majore, da. Vojno-tehničke akademije sa moje desne strane i sa moje leve strane su studenti policijske akademije. Gospodo studenti, da li ima neko pitanje za našeg gosta? Evo, najpre. Dobroveče, ja sam student, stari vojnik Dejan Radulović. Imao bi za tebe jedno pitanje. Koliko ti je to što si proveo, to što si bio u vojsci, značilo na tom jednom danu koji si proveo na obuci? Stoliko. Hvala ti. Ti si Srećko inače bio u vojsci, ili tako? Da. Gde si bio u vojsci? U Gnjilanu. Koji rod? Rod oklopne mehanizme jedinice. Tenkista? Oklopni transporter. Oklopni transporter si bio. Pa dakle, je li ti pomoglo to nešto? Pa s obzirom da sam ja u tom čitavom projektu ostao samo jedan dan, da se prvog dana radile te osnovne radnje, strojeva, obuka, to pomoglo mi je dosta. Pomoglo ti je dosta za ta 24 časa, koliko je bilo. Da, nisam ostao duže, ali znači za tih prvih, jeste. Vidio sam da si ti podigao ruku, izvoli. Student Spesko za Jelena sa Policijske akademije. Da li ti je žao što se napustiš, što nisi ostao s kolegama? Hvala. Pa, jednim delom jeste, da kažem iskreno, ali porodica je jedno, dokazivanje u nečem u sebi je drugo, tako da, to je to. Kada si se vratio kući, kako je tvoja žena reagovala? Da li je očekivala da ćete vidi već prvog dana da se vraćaš? Kao je ovo ženo, vratio sam se, javno da se pita kao jesi ti sigurno bio tamo gde si bio ili si bio negde drugde? Pa, kada sam se vratio kući, kada sam napustio kamp, kada sam krenuo kući, zvao sam telefonom, rekao sam da sam odustao. Iznenađenje je bio veliko, kao, pa zar ti kao prvog dana? Pa kao, eto, pa kao, zašto li je teško? Pa ovog prvog dana nije, ali kao, mislim sam potrebni kao tamo, nego da se dokazam sebi ovde. Tako. I poslednje pitanje. Sada, kada bi ti bila ponovo pružena šansa, kada bi ponovo bio u mogućnosti da uđeš u sve to, da li bi probao da ostaneš duže, da ideš do kraja? Kada bih pre početka svega toga uspio da kući regulišem sve obaveze, tako da ako bi ostao svih 15 dana, ako bi porodica uspela da to ne trpi, da oni, znači, opstanu sami, ono, pokušao bih ponovo. Hvala ti, Srećko. Sve najbolje, dame i gospodo. Srećko Capić.
I da, bio je to Srećko Capić, jedan od naša dva kandidata koji su odustali već posle samo 24 časa. Žao nam je što Marija Milenković nije bila sa nama. A dame i gospodo, prve dve emisije od Ozgo sa Jasenova, kako mi to kažemo, su bile samo lagani uvod u sve ono što očekuje naših preostalih 17 kandidata. Prava, žestoka obuka ih očekuje od sledeće emisije, odnosno od sledećeg dana, koju vam toplo preporučujem da pogledate. Sledeća četvrtka u 21:30. Repriza je utorak uveče u 23:00. Do tada, doviđenje i prijatno. Struggle to be free, there must be 50 ways to live.